Pozdrav, kanal Bakine kuhinje, dobrodošli. Danas idemo s jednim lepim desertom. Biće to jedna lepa tortica, kolač, ali pre torta. U pitanju su nam i voće, a to su banane. Pa hajde da vidimo šta ćemo ovoga puta napraviti. Družite se i danas sa vašom bakom i dekom. Pijte vašu kaficu i uživajte. Dobrodošli. Da vidimo šta će nam biti potrebno za ovu našu torticu. Biće vam potrebno 300 g plazma keksa, 150 g mlevenih oraha, zatim 125 g. Zašto kažem 125? Zato što sam od pola margarina. I biće vam potrebno 100 g čokolade i, rekli smo, banane. Jako lijep sastav, ništa se ne peče i normalno bit će još malo sokića koje ćemo staviti, pa ćemo da vidimo. Idemo sad, sve to odokativno ćemo raditi, mora da ispadne dobro, kad je tu iskusna domaćica, to ne može da... Maslac malo neka se omegne, pa ćemo dodati 100, 150, možda i 200 g šećera u prahu i to izmiksajte. Možete ga istopiti i staviti, ali mislim da je mnogo bolje kad se on malo izmiksa penasto. Stavljamo mlevene orahe u plazmu, dodajemo puter koji smo izmiksali. I tu ćemo sad sipati malo soka po malo, pa ćemo da vidimo koliko će nam biti potrebno. Ovdje je 100 ml. Kek smo izjednačili sa puterom i sa sokom. Podelit ćemo ga na dva dela, odnosno jedan neka vam bude malo manji, a jedan malo veći. U ovaj manji dodat ćemo oko 100 g čokolade. Ako nemate trenutno čokoladu, vi možete staviti i kakao. Ja sam ovdje isprosila. Čokoladni deo ide na dno. E, sad kad smo ovo izravnali, sad ćemo tu poređati banane. Preko ovih banana stavljamo ovaj svjetli deo, znači uguramo sve između. Znači sad na kraju stavit ćemo šlag odozgo. Evo vam predlog za jednu lijepu svečanu uskršnu torticu da napravite, a možete napraviti i ovako kad vam se nešto jede slatko ili kad vam dolaze gosti, jednostavno kako želite. Moj predlog na vama je da usvojite i nadam se da ste uživali. Torta sad ide na hlađenje, ona bi trebala biti u frižderu bar jednu noć da prenoći da bi se sutra mogla lako seći. Pa vidimo se kad se ohladi. Evo, dragi moji, evo pogledajte. To je ta fina praznična tortica, još jedna, ja ne znam koja je ovo po redu koju smo sad pravili. Zaista je jako lepa. Eto, sve sam vam pokazala,
Znači ništa nije teško, baš je jednostavno, ne peče se, na brzinu se pravi i imate finu, slatku torticu za praznik da se, da se zasladite. Ja ću malo samo da probam, evo. Znate šta? Ja sam stavila i malo ruma. Znači malo sam ruma stavila. Evo, sve lepo. Vrhunska. Ti si na Bakin kanal, u tu samom čošku imate subscribe, pošaljite neki lajkić i napišite mi komentar kako se recept, odnosno kako se ova tortica dopada. Hvala vam na gledanju. Duše moje.